Zdravo, dragi moji drugari, dobrodošli na FSKPZ kanal, pozdravlju vas Lada i Mad Max. Idemo dalje, 31. epizoda i kao što sam obećao, idemo da radimo neke misije. Pre toga, samo ćemo da čekiramo garažu, mislim da imamo dovoljno skrepa za par upgrade-ova. Kao prvo, ići ćemo na Thunderpoon Damage, 900 skrepa, 25% veći damage. Hoćemo. Tako je. Mislim da možemo čak da upgradeujemo. Decrease rolled, reload time by... Može. Brže da se reloaduje harpun. I da vidimo šta je ovo. Ovo je decrease reload time by 25% for sniper rifle. Ne znam koliko mi je to bitno, pravo da vam kažem. Mislim da nije ništa strašno. Bitno. Okej. Okay. E. Samo da vidim, šta ja u stvari sad treba da radim? Gde ja sad treba da idem? Čoveče, koliko ovde još ima skrepa da se skuplja. To ću ja sve off recording da poradim. Ovde nam je ostao jedan snajper, ovde jedno minsko polje. Nema veze. Mislim da bi mogli da odemo do... gulaš teritorije, ako se slažete, pa da vidimo šta tamo ima dalje. Ja uopšte ne znam ni gde meni sad dalje ide main story, ali vidjet ćemo, vidjet ćemo. Samo da ja pogledam ovde BIOS, story mission, to sam sve uradio, small crisis, to je poslednje od story missiona. Da, Wasteland Mission. Drive into the Northern Tunnel. Encounters. Ovo sam sve uradio. Hoću samo da proverim. Ironclad Fate. Ashes to Ashes. Pa ja sad jedino imam varijantu od side misija. Da idem u... ove tunele koji su ovde bogu iza nogu. Ali ja u tu teritoriju još nisam došao. Ne znam koliko je pametno da ja sada tu idem. Nisam siguran ni da li mogu još da idem. I ja uopšte nisam siguran da ja treba da actually nađem sledeći main story. Tako da ćemo da vidimo kod ovog čika gulaša ovde, glavnog i odgovornog u kampu, šta on ima ovde da nam ponudi od poslića. Killer, the steel you brought has been very useful. I could sure use your help again. You know my people believe that the big wet shall once again splash these barren shores. I need them to keep believing. In belief, there's hope. But they need an idol, a relic of the water gods. Uh-huh. And I think I found it. What is it? An idol of a critter of the ocean. It will give them the hope that they need. And their hope will see us through. You'll find it in the wall, north of here. Now use your long lookers. Sign of the gods. Gudgash has located neki religious idol. It can be found in the harbor wall to the north. Ooh, a large amount of scrap added to your inventory! A sign of the gods! Drag to the harbor wall. Okay. Dunes, rocks and roads are bustling. Idemo u auto sa novom farbom. Da vidimo gde je to. O, to je ovde. Može, daleko je, ali nema veze. Valjda ćemo imati neki fun usput. Ako ga i ne bude bilo, ne očajavajte, drugari. Evo ga.
prvi kandidati. Uuu, sam ih pokupio. Keep the car safe. To. Yes, gladly. It is my sacred place. Ih, šta smo se ovde nakupili skrepa, čoveče. Tako je. Idemo dalje. Evo, još prilike za skrep. So thirsty. Evo vodice, stiže vode. Vlada, humanitarac. Ček. Cugni malo, ajde, druže. Nemoj se femkaš sada. Yes. Water clean, I reckon. But still worth a look. I'll remember this. Ko zna? Možda će mi u jednom trenutku biti potrebna njihova pomoć. I don't know. Sigurno nisu to džabe stavili. Ček samo da vidim. Ovo je sve gulaš teritorija. Da, pogle. Oni su poprilično veći od džitova. U stvari, nisu. I džitovi su veliki. Nema ovde puno teritorija. Pogledajte. Jedna, dve, tri, četiri teritorije. I guest town je posebna teritorija. Ovo je Pink Eye. Ovde još ne znamo koji je glavni stronghold. Znači, ovde su džitovi. Ovde je gulaš, kako ga ja zovem. Ovde je Pink Eye i ovde je još uvek nepoznati Stronghold. Mislim da vidim da li ovde nešto ima. Ne, ovde je samo skakonica. A, ovde negde ima mina. O, evo je drugara. Hej! Udri! Hvala lepo. Uživam u ovoj igri. Uživam u ovoj igri. Stvarno je fantastično. Meni je legla... Pravo da vam kažem ko budali šamar. Imamo ovde neku scrap lokaciju, ali idemo mi dalje, na misiju. Obećao sam šta da radim. Jednom sam već prekršio obećanje. Mada sumnjam da je ikome smetalo što sam ga prekršio, ali dobro. Biće ovo duga serija na kraju. Zbog Vlade. Vlada je glavni krivac. Oh, konvoj. Mogli bi da iskoristimo kad smo već ovde. Njega, što ne može da pogodi kapiju. Ajde, trepčo. Vidi, kupim ti skrep, a ti jada ne može da pogodiš kapiju. A majko mu. By the way, mislim da... ću dobiti neki lep upgrade, ali ne sećam se koji. Ako snizim threat level sa dvojke na trojke, na trojku ovde, na gulaš teritoriju. Ali ne mogu da se setim šta. Mislim, ovaj ramming napred za udaranje. Gas Town's lifeline is the comms. They roll with oil and gas to and from the outpost. Sniper. Evo bok te, ovaj put je baš...
interesantno. Hoće li? Ko? Baš sam sanjao o ubijanju. Dobro. Napad! Uf. Chain finisher! A thank you. Šta kaže ovde? Još jedan scrap. Da li ovde nešto ima? Ima gore, evo ga. To je to, bio pro. Šta je ovo napred ovde? Dinky deep food, ammo belt is full. Dammit. Okej, okay. Ajmo da vidimo kako možemo mi ovde ovo da sredimo. Da li će nam možda trebati eksploziv ili će nam trebati harpun ili nam neće trebati ni jedno ni drugo. There it is, stuck behind the grating. Aha. What is it? Some kind of billboard. But to get it, I have to go around and find a way into that storm drain. That's in the dead barren saint. We have to go around. Dead Baron's Pass is the nearest entry. Dobro. Dead Baron's. Pinkai's territory, ali gde je? Ja treba negde okolo da idem. Aj pokaži mi. Please, find the entrance. De to. Aj joj, treba skroz okolo da idem. Pogledaj ovo. Pa ništa drugari, ova epizoda će biti vožnja. Vožnja i samo vožnja. Neko je rekao, zašto ne sečem to? Pa neću, interesantno je. Ko zna na šta možemo da naiđemo. Može da se desi neka frka, onda će mi biti žao što nisam snimao. Gleda nas tamo neki opaki snajper koji će uskoro da završi svoju karijeru. Ohoho. Ček, to je Stina nišanio, aha. A sam ga promašio, shit. Jel ovaj pobego? Jest. Okej, okay, ovde smo malo napravili haos, ali neću se sad maltretir... Još ima snajper. Pucaj ti, doću ja i do vas. Osjetit ću ja vas. Zajedno sa džuđabajcima sredit ću ja... Vas ko panta pitu. Ej, znate šta bi mogli ovde samo? Ovde bi mogli da... capturujemo ovu lokaciju, balon. Da malo izvidimo situaciju, šta se ovde dešava. I kako stvari stoje. Desi domaćine. O, ima vas više. To je lepo od vas što ste me dočekali tako ljubazno. Što volim ove kečarske poteze, ej. Ajde, napad. Ko će? Ah. A ko je? Čekaj da ti objasnim. Moraš ovako da uradiš. Jao, sam zakasnio. Ajde, dosta je zezancije. Dobit ćeš jedan lep finisher. Tako je. Je li neko nešto ostavio meni? Nije. Sram vas bilo. Jeste ovaj drugar. Scrap. Opa, 600 komada. Nego da mi vidimo što ovde ima. Samo jedan scrap. Okej. Okay. Dobro.
potražimo prvo taj skrep. Oh, ho, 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 ho. Shit. Da li ste vi skontali da ovde nas neki snajper gleda, a? Fuck. Nemoj samo da padneš. Bok te. A me odvalila ova. Mi se tu učinilo da je tamo bio neki snajper. Nesto. Baš sam se lepo odvalio. Taman dinki di. Mogao bi posjetiti grifu pa malo da pojačam efekat hrane. Hoćemo u balon, naravno. Ima li benzina? Ima, odlično. Idemo gore. Vidi ih tamo. Eno ih i tamo. Vidi tamo nešto. Pogled snajperistor isto tamo što gleda. Majku mu. Chalkis. Ship. Okej. Oh, Stunk Gum Camp. Death Run. Snajper. Gulaš Stronghold. Snajper. Top Dog Camp. Difficulty 4. Dobro. Ima li šta još interesting? Vic, Scarecrow. Eno ga. U daljini. Guest Town. Tamo ćemo da idemo. Jedan dan. Dobro. Ima tu još puno stvari. Siguran sam. Idemo mi dole. Da smo izvidili sve što smo mogli. Nikako jedan death run da odradim. Da vidimo kako to izgleda. Cugnemo malo. Prasni smo s vodicom. Here comes the Vladimir. Na ziplajnu. Dobro. Sad ćemo da ih sredimo. Kad smo već kod vode. Mislim da ovde ima neko bunarče. Kad smo već tu, da se napunimo. Da replenišujemo zalihe. O, vid njih! Pa di ste vi, drugari? Ajde, secni ga. Au, kako si prošao. Fuck. E, me udario? Nije. Opa, new legend rank. Thank you. Opet sam ga roknuo. Execution. Strašno. Strašno. Hvala lepo. Hvala i vama, gospodo. Šta kaže ovde, dva skrepa. Tako je.
Ono što nas više interesuje, to je voda. Voda, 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 voda. Gospoda. Dammit, Vladimire. Garantija ispred nosa. Druga, evo ga. I bio sam u pravu, ispred nosa mi je. Hvala lepo, gospodo. Mogli smo ovo rešiti na drugačiji način. Moglo je sve biti mnogo miroljubivije, lepše, lakše. I po vas, i po nas, džudžabajce, ovde na FSKP za kanalu. Ali, kad ste tako birali, šta da radimo? Mi idemo dalje. Ima li šta ovde? Nema. Učeće koliko ovih ima ovako slupanih. Convoy route. Čini mi se da sam video neku veliku cicamacu ovde. Okej, okay, hello! Šta, nema nikog ovde? Ovo je prosto neverovatno. A pa ovde sam se ja već fajtao. Da, ovde sam već prolazio. Da, tu smo srušili onu kapiju veliku kad smo išli kod onih Pinkija tamo. Dobro. O. Sad ja mogu da biram, da li ću odmah da skrenem levo i da idem da se maltretiram ovde po pesku, ili ćemo ovako da pratimo put, da idemo malo izokola, mislim da je ova druga varijanta bolja jer smo ovde brži. Kao što vidite, pičimo kao ludaci. Hello! Pa sad ovo. Tako se skraćuje put, a? E, moji drugari. Da. O? Snajperini. Pa tu je konvoj. Ljudi. Konvoj. Ja, mi smo tu negde blizu, osjećam. Osjeća se u vazduhu. This might be it. E, da vidimo. O, da, Vic Gate, Vic Gate, Vic Gate. Popravi malo to čamce što sam se sad tu čuknuo u ivicu. Hajde da vidimo. Ominous. Leads down to utter darkness. I'll go check. You bring the car down if you see a flare. Oh, I want not for it, but I will. Sam ja to dosta sklonio, jesam. Čekaj nas ovde, čamas, nemoj da otaraš auto. Tako je. Tako. O, ovde će biti interesantno, osjećam. 10 skrepova. O, da. Bivša kanalizacija. Storm drain. Uvid njega. Stisnuo sam A. Ne znam zašto nije odreagovao.
Mhm. Znači, ovdje će biti drugara. Ovdje actually ima vode, a? Ček, je li ovdje bilo? Nije. Koji je ovdje priča? Domaćine! Ha, dobro je, Max. Udario sam i ovog. Ah. Ovo je bilo ludnica, je. Uspeo sam dvojicu da mlatnem sa ovom motkom. Djevra. E, da vidimo šta je ovdje. Hold to break, scrap. Hvala lepo. Ko? Dobro. Imam osjećaj da sam nešto promašio, ali... U stvari možda ja tamo i treba da se vratim, pošto ovdje... Ne vidim nikakav prolaz, ovdje je samo roštilj. Dnevna soba, što bi se reklo. I kujna. Spojeni. Dobro. Ima li još koji domaćin ovdje? Prijateljski raspoložen. Gdje si, druže? To je to. Eno ga tamo, skrep. Dobro. Ne. Kako sam ja pokupio? 610. Ej! Jeste, vlada. Ću, strašno. Dobro, dobro je, Max. Dobro je, dobro je. Ajde, sad nećemo pretrivat majku. Vodica. Dobro. Osjećam da smo blizu. O da. O da. O da, o da, o da. Good. Just gotta get this thing out of here. Dobro. Sad me zezza ovo. Hold to drop. Ajde. Hold to break. Šta ću ja s ovim dobiti? A to je relik taj koji u stvari treba da pokupim. To je ta tabla. Open the... Use the flare gun to mark the location of the sign. Mogu ovdje odmah to da uradim, a? A, ne mogu. Morat ću da siđem. Da, zamolio me taj Gary iz Strongholda Gulaš. Wasteland mission complete, a sign of the gods. Da mu nabavim ovu tablu. Vidite da tu ima kao neki rak. Claw food. Kao to će ljude da podsjeća na vodu. Pošto oni u Gulaš Strongholdu veruju da će se voda jednom vratiti. Ovaj, i ovo im je kao neki relik. Okej. Ne.
Dobro, možemo malo se zalečimo. Ovo sam ja teo. Da nam se vrati naš dragi Chams. Pa dobro, fino. Ovde ima stvari, ovo je strašno. Strašno. Vidi ja, ovaj konvoj ovde nisam sredio. Nema veze. Sredit ćemo ga. Ajde vidimo, da li ima nešto zanimljivo da nam kaže onaj čika u gulaš. Strongholdu očigledno nema. Okej. Možda bi mogao da upgradeujem ovaj gulaš, imam medium stockpile. I još ima, ne verujem. 1500. Evo sam ja tražio kod džitova, ali nigde nisam našao. Samo da vidim. Se ovo novo otvorilo ili ovo staro? Ja ovo nisam ranije video. Ili sam već bio pa sam zaboravio. Ok, drugari. The sign of the gods. Rešili smo jednu side misicu. Ja apsolutno ne znam gde ja dalje treba da idem da radim main story. Čak ni ovde u Pink Eye nemam nemam opciju za neku main story misiju. Ne znam. Anyway, ja ću malo off-recording čistiti ove scrap kampove ovde što su ostali. Ove velike kampove neću, to ćemo i dalje snimati. Zanimljivo je, interesantno je. Možda ću levelovati pre snimanja sledeće epizodice ovde kod Grife, možda i neću, možda ćemo to zajedno da obavimo. Anyway, vi ne menjajte kanal, na pravom ste mestu na FSKPZ kanalu, gledate Mad Max. Pozdravlja vas Vladimir, do sledeće epizodice. Arrivederci.